Dobrodošli nazad naš kanal. Kao što vidite po naslovu klipa, danas pravimo najvećeg Sneška Belića na svetu. Da. Ima fazu da bude 1,50 m i da... Pokaži koliko snega je ovo da radimo. Evo. Za rad. Jedini problem je što nemamo gdje da stavimo telefon, pa ćemo morati Aleksandra snima mene i ja Aleksandru. Da. To je jedini problem, nemamo danas kamermana našeg. Da, vidjet ćemo kako ćemo to. I što Vuk nema rukavicu. Tako da, već smo u minusu za dve stvari, ali idemo probam, ajde. Evo ovako, za početak, da bi pravili Sneška Belića, treba vam sneg. Toga imamo koliko hoćemo, tako da to nije problem. Ovako, čučnete, onda dođete i... I onda zvučete ovako. Tako ide za početak. Što Vuk očigledno nikad u životu nije pravio Sneška Belića. Jes. Koliko si ga puta uzeti? Jesam, stvarno mnogo puta. Moramo prvo da napravimo jednu grudvu. Dobro, kojom ćeš da me gađaš, ili tako? Kojom ćeš da me gađaš? I sada krenemo da valjamo. A da, jeste, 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 zaboravio sam, priznajem, jeste. Bravo, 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 bravo. Raste grudva? Raste malo sutra. Aleksandra valja! Vidimo koliko je porasla. Opa, ništa. E, sad, pošto ja nemam rukavice, idem kod Aleksandrinog deke da tražim njemu, da ga pitam da li ima da mi posudi jedna rukavica, da bi mogo ja pravim Sneška sa Aleksandrom. I misija nije uspjela zato što Aleksandrin deka spava. Da bi uspjeli u ovoj misiji, Vuk je tražio pomoć prijatelja, a to sam ja, ajmo. Pa ne mogu ja da budim tvog deku. Ajde sad ti. Misija nije uspjela zato što deda nema rukavice, ali našli smo Vuku posao. Tu je lopata, tu je sneg, ja ću sad Aleksandrić lopatom da donosim sneg i to je to. Da, Vuk donosi sneg ovamo, a ja ću tamo da oblikujem, e ovako. E, bravo. E, svaka ti čast. Proces ide jako fino. Evo, Aleksandra, već napravila si nešto, a? Pa jesam, iskreno, okej, ide za sad. Nije loš, ajmo dalje. Evo ti malo snežnog pokrivača. Ide meni. Iskreno, napredo je super. Ide. Ide. Na kraju je misija za Izija, šalim se, misija za rukavicama. Uspešna. Našli smo rukavice za ruku. Gdje rukavice? Gdje si? Evo ga. Mi radimo i ja sam se samo u jednom momentu okrenula i Vuk je napravio ovoliku loptu. Vidjet ćemo šta će da uradi na kraju sa njom. Neće mi kaže. A ovo je naš Sneško trenutno. Gradimo ga u visinu. Ima ga oko, pa ima sigurno metar. Ima. Evo. Ovo, uopšte nije malo, ovo kao planina. Nije loše, idemo dalje. Boga mi, ovo nije za zebanciju. Ja imam 1,70 m. Boga mi, dosta smo napravili. Odlično, koliko ima to? 1,20 m, 1,30 m. Da, sigurno. Oko Viktor. Pa da. Da. I evo, Sneško Belić je gotov. Dobar, ja? Koliko ima, je li ima 1,50 m? Ma ima sigurno, ima, ima, ima. Ovako kad stanem pored. Ne liči mi baš na Sneška Belića, ali dobro. Dobro, ajde, to je naš Sneško Belić. Jes. Evo, tu je šerpa, tu su oči, tu je šargarep, nos. Šargarep. Grana, grana. Grana, jes. Sneg. Nije loš. Ja sam iskreno zadovoljna. Drugari, ovo je bio jedan malo kraći klip, mnogo je hladno napolje, bukvalno se strudili samo što pre da snimimo i da napravimo Sneška Belića. Tako da, ako vam se svidio klip, bacite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu, pozdrav, čao!